Dobro večer, ljudi, dobro večer. Da ćemo dođemo u Dis, da vidimo cenu, da vidimo šta se dešava, imali ljudi. Znaš, malo si sinoć možda i kroz poluke bio oštri. Jutro sam bio onako staloženje. Dis. Šećer je 99. Jaja, komad. 13 dinara, ljudi. Banane su 170. Limone 100. 150. Šećer, 100 dinara. Supa magi sa rezancima, 40 dinara, ljudi. 40 dinara supa.